Da ti pokažem. Ne mogu naučiti sve korake, Barbie. Ako budemo vježbali, naučit ćeš. A što ako se ukočim od treme pred svima? Moraš prikupiti hrabrosti i pokušati. Kao Klara. Klara? Iz baleta? Znaš, Klara je izgubila roditelje dok je bila mala. Za nju i njezinog brata Tomicu skrbio se djed Drosselmayer. Volio ih je, ali je bio jako strog.